Jelena, evo 30 godina radi S, ti si neko čije se pesme od početka tvoje karijere zapravo vrte na različitim radijima. I šta je za tebe to radio i negde, da li je to medij koji danas koristiš? Apsolutno, mislim da je to medij koji nikada neće izgubiti na važnosti. Ja sam veliki ljubitelj radio stanica, a mogu slobodno da kažem da sam na neki način i radijski pevač, jer me sve radio stanice puštaju od početka moje karijere i mnogo sam im zahvalna na tome, a konkretno sa Radio MS imam od početka fenomenalnu saradnju, evo već preko 20 godina, tako da divno što slavimo jubileje i želim im sve najbolje da traju još dugo, dugo, dugo i da puštaju kvalitetnu muziku i došla sam naravno da ih podržim. Sljedeće godine ja slavim 20 godina u Sava centru 14. marta uz pratnju Simfonijskog orkestra Radio Televizije Srbije, tako da svi ste dobrodošli. A koja je to muzika koju obično slušaš u kolima kad putuješ? Pa obično pustim radio stanice, stvarno sad nije zato što smo večeras na proslavi Radio S, nego šaltam stanice i šta mi se svidi to pustim. Obično kad vozim čerku ona voli stranu muziku pa onda to ostavim, znači prilagođavam se. Tako da volim da slušam radio stanice i kako da kažem, sve žanrove. I kad nađe tvoja pesma, često ih ima. Ja kažem, jao, vidi ja. A šta je čerka reaguje, mislim, naravno, voli vaše pesme, ali koja je omiljena i da li je usmeravate što se tiče, da kažemo, te muzike i tih različitih? Nećete verovati, nešto se desilo sa pesmom Vertigo, koja je izašla pre 10 godina, koju je pisala moja draga koleginica Mina Jahović. Sad nešto često čujem na radio stanicama, tako da i moja Nina voli Vertigo i moja bratanica Đurđa koja je slavila sad 18. rođendan, pitala me, tetka, možeš li da mi otpevaš Molim te Vertigo? Tako da je to bio hit na rođendanu, ja nisam mogla da verujem ko šta se ovo dešava. Tako da neke pesme tek posle, ne znam, 10 godina postanu pravi pravcati hitovi, iako je ova pesma uvek bila hit, ali nekako sad se nešto čudno desilo sa njom. Evo, ova godina se polako privodi kraju. Kada sumiraš utiske, šta bi rekla, kako ti je bilo? Bila je dobra, bilo je i radno, bilo je i odmora, bilo je i lepih nekih stvari poslovnih, pa izašao je album Iskrena u maju, tako da sam, kako da kažem, radila na promociji tog albuma, gostujući kod svih vas u medijima, tako da, eto, ovu godinu ću po tome da pamtim. Šta si naučila ove godine? Kažu svaka godina novo iskustvo. Pa nisam iskreno se bavila time šta sam naučila, nego obično kad se desi neka situacija, onda vrlo dobro znaš da prepoznaš situaciju, aha, ovo sad neću da radim kao što sam radila ili ću baš da ponovim kao što sam radila. Tako da, od situacije do situacije, ne razmišljam previše. Pa da li si spremila zimnicu? Da li voliš da spremiš? Ju, kakav prelaz. Pa ja imam fantastične, kako da kažem, pomoćnike u tom smislu. Moja majka sprema svake godine zimnicu, moja svekrva, tako da dobijem i od mame i od svekrve i ja ne moram da spremam. A kako si ti domaćica? Pa to morate da pitate Ivana i Ninu, mislim da nisam loša, nisam sad ni bajna, ali sam solidna, solidna sam. Umem da spremim sva jela, ali... Šta je specijalita kuće? Pa najviše paste sa raznim sosevima, supice, čorbice, potaži i tako. Da li postoji neko običanje koje si sebi dala na početku godine da ga nisi ispunila? Pa znaš, kao smršaću, kao, znaš. Da, jesam malo u odnosu na prošlu godinu, tako da ako se to računa, znaš, kao 2 kg dole, super. Nek bude i sljedeće godine, bit ću zadovoljna. Dva po dva. Da, da.